Nastavljamo naš jutarnji program. Gospodin Aleksandar Pavić, ovoga jutra naš gost. Dobro jutro. Nisi odavno gost u mojim emisijama. Hvalio sam te toliko godinama. Naš čovjek završio Berkli, došao da pomogne srpskom narodu i u Banja Luci i u Beogradu. Tvoja iskustva sa i Srbijom i Republikom Srpskom nisu baš... I Republikom Srpskom krajinom. I tamo si. I tamo. Prvo tamo. Šta si tamo radi? Pa, što bi rekao moj stari prijatelj, kapetan Dragan, ko bi to rekao, morao bi da vas ubijem. Mi se znamo inače iz vremena pre nego što je on bio kapetan Dragan. Ali, ovaj... Šta se radili? Pa, radili smo dosta tamo zajedno. Tako, ovaj... Ali neke stvari ne treba pričati. U svakom slučaju, on je došao iz Australije, ja sam došao iz Amerike, ovdje smo se upoznali, imali smo... Očekivao da će mladi ljudi da dođu i da pomognu preporodu srpskog naroda, da donesu neka iskustva. Tako je, imali smo. I šta se od tih ideja ostvarilo? Pa kao i danas. Kao i danas. Znači, dijaspora i ljudi koji su stvarno tamo nešto naučili, imali iskustvo, naleće non-stop ovdje na rampu, na zid. Znači, evo, u 19. veku dolazili su ljudi školovani u Beču, u Leipzigu, u Parizu, u Londonu i možda su oni bili i bivši čobani i došli su da pomognu svom narodu. Niko ko je završavao najveće škole nije ostao u tim metropolama. E, danas nas shvataju kao konkurenciju. Danas se shvataju kao konkurenciju. Jesu tebe sumnjičili da si cija, da te neko poslao? Od početka, da. Da si sumnjiv? Da, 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 od samog početka. Sumnjivo lice. Pa da, mislim, mogu da kažem sad, išao sam i na informativni razgovor. Gdje, ovdje ste? Da, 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 u Beogradu. S tim što moram da kažem ovo, to je bila negde 91. godina, jeste bila državna bezbednost, ali mogu reći da su bili izuzetno profesionalni i svaka država bi tako trebalo da radi. Trajalo je jako dugo, nekoliko sati, vrlo prijatno, profesionalno i na kraju je čak ostala ono dogovor da ako nešto ikad treba, tu smo, ništa nije bilo ni nametano, niti bilo šta drugo. Znači, hoću da kažem, tako treba da se postupa. I ja sam u stvari najbolje moje iskustva i tokom rata i posle su bile sa ljudima koji su bili na terenu, operativci, koji su morali nešto da znaju, a najgore iskustva su bile sa političarima koji pričaju priče. Tad je još bilo političara koji su stvarno završili fakultete. Prave. Znači, što kaže moj prijatelj, što imaju školske drugove. Danas oni koji nemaju školske drugove vedri oblače i zato smo konkurencije mi koji imamo školske drugove sa univerziteta koji nešto znači. Imate školske drugove i u Srbiji i po celom svetu. Tako je, ali ne vredi. Mi smo sumnjivo lice što se kaže i onda moraš otprilike da radiš paralelno nešto i da bi se održao, a i opet da radiš za ono u što veruješ. Mislim, meni nije žao što sam došao. A ja ovo kažem, ako išta dobro u svemu ovome, što se mene tiče, nisam dao nijedan... Jel žališ što nisi ostao u Americi? Nisam platio nijedan dolar poreza za onu Ameriku koja je uvela sankcije Srbiji, koja nas je bombardovala. Evo to, ako ništa drugo, zbog toga mi nije žao što sam ovo, što se kaže, odbacio, ono, neću pričam koliko novca. Znači, ali nije mi žao upravo zbog toga. Ali, da su bila vrata malo otvorenija, ja tvrdim da bi hiljade ljudi još 90. godina došlo u Srbiju, obrazovani. Ne, čak i oni ljudi koji su zaradili neki novac na zapadu, pokušavali su ovdje i da investiraju. Svi su pukli. Ne, nijedan nije napravio kompaniju. Ne da nije, svi su imali gubitak. Ja to govorim iz ličnog iskustva. Zašto nisu uspjele kompanije naših ljudi iz Amerike, iz Engleske, iz Nemačke? Pa dobro, tokom sankcije to je bilo jako teško i praktično to je bilo neizvodljivo. I u redu, morate da radite za državu. Poslije 5. oktobra su ponovo zvali. Da, ali onda su stranci postali favorizovani. I onda nije bilo, onda da dođe neka konkurencija, M je Srbin, još hoće da radi u Srbiji, ulaže u Srbiju, tada je trebao deindustrializovati Srbiju, to je dovesti strance.
Ma ne, i trebao opljačkati te firme, upropastiti. I tad je pobedio praktično uvoznički lobi. Svako ko je hteo nešto pravi u Srbiji nije bio potreba. Apsolutno je tako. Ja ću samo, evo ja sad ovde sedim, ovde nekoliko puta sam bio gost na Happy-u i hvala za to. Ja kažem ljudima često, ja sam bio u zgradi u Takovskoj 10, RTS-u, jedno 25 puta do sad. Ali nikada bi gostovao na RTS-u, nego da bi gostovao preko satelita na Russia Today, na primjer. Čekaj, govoriš za Russian Today, ali ne možeš... Ne, nisam ja kvalifikovan za njih. Russia Today, mogu sam, kažem, 23 puta... Šta je, završio si Berkeley, šta, koga to... Političke nauke, u vrhu klase. Tamo imam i radno iskustvo, ali baš zato me to diskvalifikuje ovde. A zašto? Pa to je pitanje od milion dolara i to ne važi samo za mene. To ne važi samo za mene. Gde ima više istine sada? Na Russian Today ili na CNN-u? Mi smo praktično imali tu sudbinu da je sve te... satanizacije Srba, crne legende o nama koje je širio CNN kao ratna propaganda i jedan korit sukoba sa Srbima kao novim nacistima našeg doba, potvrdio Haški tribunal kao da je nepobitna istina. Sad mnogi Amerikanci gledaju Russia Today da bi saznali šta se dešava u Americi. To se nikad nije ranije dešavalo. Često mojim prijateljima u Americi, Amerikancima, šaljem vesti sa Russia Today, pogotovo kad je bilo reč o ovoj izbornoj kampanji u Americi predsjedničkoj. Ja sam pratio sve, jer me to jako zanimalo, kao i mnoge druge. Russia Today je mnogo bolje pokrivala to nego američke mreže. Kao što su nekada... I objektivnije. I disidenti, i slobodno misleći ljudi u Rusiji, Češkoj, Poljskoj, Rumuniji, odvrtali radioaparate nekako da čuju Radio Slobodu, Slobodnu Evropu, Deutsche Welle, da čuju šta se dešava u njihovi zemlji. Sad na zapadu gledaju Russian Today. Mada je to sad otvoreno, mogu svi... Tamo gde im daju. Skida ih sa mnogih kablovskih mreža u Americi. Znači, svesno im ograničavaju pristup Amerikancima. Mislim, svako može da ode na sajt i da gleda, ali običan čovjek nema vremena za to. Baš zato što su oni napravili bili prodor, počeli su da ih skidaju. I na kraju prošle godine su čak morali da se registruju kao strana agentura Russia Today u Americi. To se tako radi. I posle kažete sloboda štampe. Dođu nam njihove diplomate ovdje i kažu sloboda štampe. To je jedan od razloga zašto sam se ja zamerio mnogim ljudima još u Banja Luci kad sam bio predsjednički savjetnik odmah posle Dejtona. Čekaj, ti si bio savjetnik? Kod Biljane Plavšić. Prvi godinu dana, pre nego što je došlo do razdora između Banja Luki i Pala, to uvijek moram da istaknem, zato što nisam smatrao da je to sve uređeno kako treba sa obe strane. Ali ja ću da kažem ovo. Ja sam bio za vrlo čvrst odnos prema zapadnim diplomatama. Dok sam bio tamo, ponosan sam na ovo. Niko nije izručen Hagu. Iako smo imali strašne pritiske, kontakt grupa je jednomesečno imala demarše prema nama. Mi smo se uvijek pozivali na Ustav Republike Srpske. Tad je bilo 50.000 vojnika NATO-a u Bosni i Hercegovini. Niko nije izručen. Ubili su Simu Drljaču, praktično ga streljali britanski sasovci, 10 dana posle mog odlaska, zato što je tad bila destabilizacija vlasti. Oni su to iskoristili. Jednom kad su oslabili vlasti, kad je napravljena podela... Kad su NATO-vci bili, kad je Biljana Plavšić pokušavala da implementira Dejtonski sporazum i da sačuva Republiku Srpsku, nije izručila ni Karadžića, ni Mladić. Znači, prvi godinu dana mi smo bili protiv toga. Čak i Biljana, ja se sećam, mi smo zajedno koncipirali i pravili pismo Kofi Ananu, gde je otprilike sa argumentacijom zašto Radovan Karadžić ne treba bude izručen, zašto je on nevin i tako dalje. Tu smo imali probleme opet sa kontakt grupom. Hoću da kažem, bio je vrlo čvrst stav. I nije Biljana Plavšić bila ta koja je htela da započne takvu vrstu saradnje sa Hagom, nego onog trenutka kad je spolja podela napravljena u političkom životu. Iako je bila miljenica Zapada, završila u Hagu, osuđene na 13... Ni za što. Jer je u nekom neformalnom razgovoru rekla Sagata
bogati predstavnici humanitarne organizacije za izbjeglice, da Srbi treba da imaju čistu granicu prema Drini. To je, zbog te rečenice gdje su oni razgovarali neformalno, ona je završila 13. Da. Ali evo, ti si ovdje došao jer si ovih dana rekao da iza ove korone postoji neka zavera i da je Svjetska zdravstvena organizacija preporučila da se ne vrše obdukcije. Šta se krije? Pa u stvari ovako. Ovdje su izvršene obdukcije u Beogradu i to su svi negirali da se ne bi zamerili Svjetskoj zdravstvenoj organizaciji. Evo ovako. Iako na internetu ima saopštenje Medicinskog fakulteta šta su radi. Ovako, znači ja prekjuče kad sam gledao ćirilicu, posle sam ti poslao poruku i rekao sam nije tačno da Svjetska zdravstvena organizacija zabranjuje obdukcije, što se ovdje priča, i da imam dokaz za to, dokument. A dokument je sa sajta Svjetske zdravstvene organizacije. Oni su izdali do sad dve preporuke sa postupanje sa telima preminulih u vreme epidemije. Znači, tu nema ni govora o zabrani. Ne, ali govori se da je to opasna bolest. Da... Ne, da, ali ne, tu vam tačno kažu zarazna, da je... koje su procedure koje morate da poštujete. Ili pri, u mrtvačnicama, ili ako se rade obdukcije, ili prilikom sahrana. To su preporuke. Uopšte ne postoji zabrana, a uzred rečeno, Svjetska zdravstvena organizacija nema tu moć da zabranjuje nacionalnim državama bilo šta. Preporuke su vrlo, vrlo specifične, jednostavne. To je jedino, znači, samo morate da budete opremljeni. Rusija radila i nije poštovala. Pa nema šta poštuje. Šta nije poštovala, ako kaže? Preporuka je da možete, ali uz određene procedure da bi, da se ne bi virus proširio, da ne bi se zarazili oni koji postupuju sa mrtvim telom. A imate li do vi sad informacije? Rade obdukcije, da, Rusija, to. Kina, Italija, Nemačka, Austrija, Švajcarska, s tim što se radi vrlo malo obdukcija u svetu. I to je ono što ne valja. Radi se vrlo malo, ali nisu zabranjeni. I kažem opet, Svjetska zdravstvena organizacija ne može nikom to da zabrani. Šta su obdukcije pokazali? Gdje su dostupne te informacije, rezultata upravo tih obdukcije? Gledajte, a kogod ume da googluje na engleskom, ukuca obdukcije, znači autopsies, COVID-19, i naći će nekoliko naučnih radova o tome šta su obdukcije do sada otkrile. Ali malo ih je urađeno, svuda piše da bi trebalo još da bude urađeno da bi se došlo do nekih čvršćih zaključaka. E, zašto su obdukcije bitne? Mislim, ja sam ušao u ovo, da kažem ovako prvo, obrazovanje tad moje na Berkliju i na najboljim fakultetima je bilo sljedeće. Ja nisam studirao samo političke nauke. Ja sam morao, recimo, da polažem i iz organske hemije, iz anatomije, iz biologije. Znači, nije da nemam osnovu. A drugo, COVID se bavi svima nama, tako da mi možemo se bavimo time isto. Zašto su važne obdukcije? Recimo, 1918. 19. svi znamo za onu epidemiju kao španske groznice. Pa ako se malo više čita o tome, shvatite da uopšte nije španska, nije ni potekla u Španiji. A druga stvar, to je stradalo negde između, neki kažu, od 20 do 100 miliona ljudi u svetu. Mnogo više nego što je poginulo u Prvom svjetskom ratu. Uzrok smrti. I Srbi su više stradali od bolesti nego od ratnih zdravstva. Da. Uzrok smrti. Evo, pre 15 godina američka vojska ponovo radila obdukcije sa ovim zamrznutim ostacima preminulih od španske groznice. Šta su otkrili? Preko 90% slučajeva uopšte nije nikakav virus bio uzročnik smrti, nego bakterije. Bakterije. Znači, bakterijalna, mislim da je bila pneumokoke su bile uzrok smrti, većine smrti, i druge bakterije koje su plućne. I to je otkriveno posle 100 godina. Pa kažu da je u stvari to se već znalo 20. godina, ali sad su potvrdili, jer ta 20. godina još nije bilo poznato da virusi su ti koji izazivaju grip, nego se smatralo su bakterije. Pa što pratiš sve o koroni? Da li je korona epidemija ili politika ili bolest koja je iskorišćena u političke svrhe, kao i svaka nesreća što se koristi? Sve to. Sve. Sve? Sve. Znači, bolest postoji. Nemam nikakvu sumnju u to. Imam jako dobru prijateljicu čija čerka je anestezijolog.
u intenzivnoj jednog od naših bolnica, što se ono nagledalo poslednjih 9 meseci, stvarno je pošast. Nema govor, ljudi dolaze u očajnom stanju. Ja sam preko nje slao poruke i generalu Vinku Pandureviću, koji je završio na respiratoru, da skoro srećom i izvukao se. Znači, definitivno nešto postoje. Ali mislim da je bilo i na ovoj emisiji ljudi koji se pitaju, a šta je to? Pa i lekar, Alek Račić Beša, koji recimo govori o tome da je, njemu više to liči da je bojni otrov u pitanju. Znači, ne znam ja šta je. No, ali više govori bez obdukcija, kako možete da znači? Da je veštački napravljen virus, da nije... Postoje indicije za to. Da je biološko oružje. Zašto se onda stvorila slika da je Svetska zdravstvena zabranila obdukcije, da shodno tome se obdukcije ne rade, a mnogi su se pitali kako znamo od čega ljudi umiru, zato što mnogi kažu nisu umrli od korone, nego... Sa koronom. Zbog posledica. Upravo to. Da su imali svoje bolesti. Zašto? Otkud? Otkud ta informacija da je Svetska zdravstvena zabranila? Pa to je ono što... I što se ne rade obdukcije onda? I ja sam saznao da ne samo kod nas se proturila ta informacija, nego u mnogim drugim državama i preko interneta. Postoji bukvalno sajt, i to je francuski sajt, i to je francuski medicinski sajt, gde sam našao da se to demantuje i kaže na ovim i ovim jezicima se protura ta informacija da je Svetska zdravstvena zabranila obdukcije. Znači, neko ne želi da zna od čega ljudi stvarno umiru. To nam već pali crvene alarme. To je nešto sumnjivo. Vrlo sumnjivo. Nama su alarmi upaljeni kada smo čuli da je zabranjena. Kakva je ta priča? E, pa znači nije zabranjena. E, sad bi trebalo znati, ja sam sa nekoliko advokata razgovarao, naših. Evo, Goran Petronijević mi je rekao, kad sam mu rekao ovo da nisu zabranjene, on kaže, slušaj, imam više slučajeva gde je trebalo da bude obdukcija, gde nam je suda rečeno da ne može obdukcija zato što je Svetska zdravstvena zabranila. Znači zvanično? Zvanično. Ne novine, ne medije, ne natpisi koje mi pročitamo, nego zvanično. Sud. E, znači, sad mogu da kažem javno, nije zabranila i mogu da se rade obdukcije. E, sad je pitanje da li kod nas postoje uslovi za to. A ako ne postoje, mislim da mogu da se naprave. Ali preporuka je da se stradali od korone sahranjuju u metalnim kovčezima preko kojih se stavljaju drveni. Evo, je li ovo taj tekst o kome govorite? Jeste. To su preporuke Svetske zdravstvene organizacije za postupanje sa telima preminulih. I tu govori, kaže, može da se sahranjuju preminuli i uz poštovanje lokalnih tradicija i verskih obreda. Znači, sve to može samo ako se preduzmu odgovarajuće bezbednostne i sanitarne mere. I tu je sve vam je tu nacrtano. Ovo je iz septembra ove godine. Prva instrukcija je došla u martu, druga u septembru. I to je to. Može da se nađe na sajtu. Ja sam ovo skinuo sa sajta Svetske zdravstvene organizacije. Što je javno dostupno i što može da uradi bilo ko. Nekako ti tajnu nisi ovde otkrio, to postoji tamo. To je sada potpuna zabuna. To je isti taj sud, isti ti koji kažu da je to rekla Svetska zdravstvena. Potpuno se ne sad zbunili. Evo, ti si radoznali od drugih i šta može javno da se otkrije o današnjoj situaciji, o čemu mi nemamo pojma. Mi kažemo sve je zabranjeno, mi ne znamo, a to je naša lenjost. Ili lakove. U svetu postoji prvo mnogo kontradiktornosti. I u samoj struci. Ja recimo kad slušam krizni štab, kad se kaže struka, ja opet pitam, a mnogi pitaju, a koja struka? Jer u svetu ne postoji saglasnost ni oko čega, ni oko COVID-a. A kad čitamo saopštenja Svetske zdravstvene organizacije, da li nositi maske, da li ne nositi? Oni učitav toko jednog dana daju kontradiktorne izjave i preporuke. Nema čvrstog stava, zato morate da se stalno informišete i tu je važno, recimo, ajde kažemo, analitika. U ovo vreme kad smo svi preplavljeni informacijama, ako vi nemate filter, a filter mora da vam bude iskustvo, obrazovanje, govorenje bar jednog svetskog jezika, ako to nemate, vi ćete na kraju da budete sluđeni kontradiktornim informacijama i to od strane eksperata. Evo za kraj. Šta ti misliš? Da li Madeleine Albright, Elliot Engel, Daniel Server, Janoš Bugajski još uvek su uticajni da mogu da daju smernice novom predsjedniku Amerike Joe Bidenu kako da se ponaša na Balkanu? Mi imamo izjavu iz kampanje gde je Biden rekao da će uravnotežiti politiku prema Srbiji i Kosovu. I nije dao izjav da će ukinuti Republiku Srpsku, iako je bilo na naslovnim stranama naših novina.
Pa prvo, ti ljudi isto misle kao i Biden. To je pod broj jedan. I oni su bili deo istog tima. Istog tima. Znači, ne trebaju oni čak ni Bidenu, jer Biden to i misli. I zna, oko njega, i zna. I zna. E sad, ona stvar što je se razlika od toga, dok je Madeleine Albright vedri oblačila ovde, tad nije bilo ni Rusije, ni Kine, Srbija je bila pod sankcijama satanizovana, svet je sad postao multipolaran. Druga stvar koja je isto izmakla javnosti, Rusi su definitivno rešili da okrenu novi list prema Zapadu. Lavrov je to javno rekao nekoliko puta, pogotovo sa Nemačkom. Digli su ruke od toga da se njima dopadnu, da rade po, da se ravnaju po zapadnim standardima i rešili su da vode svoju politiku. To se vidilo sad kad je Lavrov došao na ovu posetu nedavno. Vidio se malo jedan čvršći i razgovetniji ruski stav. A hoću da kažem, druga je svetska situacija. Mi sad imamo kome da se okrenemo, neće nas niko bombardovati. Jednostrane sankcije ako nam uvedu. Mi imamo istok prema kome možemo da se okrenemo. Dobro, pustit će nam novi soj korone kao što su u Britaniji. Sve će biti blokirano u roku od 5 minuta. Čak to ne mora da se dogodi, da se stvarno to dogodi, ali da posledice budu zatvaranje. Evo vidimo, ta blokada je zbog Brexita, ne novog soja. Oni objave korona, šta će? Pa moramo onda da radimo obdukcije između ostalog. I Kinezi su pokazali da se može boriti sa time. Šta je sada sa Kinom? Kako sada Kina funkcioniše? Videli smo u Wuhanu ne da se život vratio, nego nadoknađuju sve ono što nisu mogli krajem prošle godine, a da imaju svega nekoliko novozaraženih. Postavlja se pitanje kako? Pa prvo i prvo, Kina je toliko velika da ona može da bude samo dovoljno mnogo čemu. Oni su zatvorili se. Vi ne možete da uđete u Kinu bez karantina od 2 nedelje. Ali oni imaju toliko veliko unutrašnje tržište koje još nije dovoljno razvijeno. Njima privreda neće propasti ako oni ne izvoze neko vreme, a izvoze između ostalog. Neće propasti ako im ljudi ne dolaze tu i to se i videlo. Kina se jedin najbrže oporavila od svih. Oni su u stanju da se zatvore. A Kinezi su to radili i tokom istorije. I da žive i da funkcionuje. Evo samo za kraj da vas pitam. Malo da ste rekli samo važnu stvar za svetsku zdravstvenu. Svetska zdravstvena daje preporuke. Da, preporuke. Što znači, to ništa nije obavezujuće. Dakle, svaka zemlja, država, znači može sama da, da kažemo na lokalnom nivou, dobro, nepoštovanje preporuka znači iskakanje iz sistema. Da li to znači? Da li nepoštovanje preporuka znači neke sankcije? Ne, ne može. Ne mogu oni da vas... Može neka druga država da kaže ova država nije dovoljno bezbedna, mi nećemo pustiti vaše građane. Dobro, pa stavili su Srbiju, često su stavljali. To može, ali ne može Svetska zdravstvena organizacija. Ona ne može. Ne može. A mogu pojedinačne države? Mogu ako žele. One to radi ovako. I sad, da li ti veruješ da će posle svega postojati ti zdravstveni pasoši i da oni koji su vakcinisani ruskom vakcinom ili kineskom neće moći da putuju ni u Pariz, ni u London, ni u Milano, nikde. Da li je to uopšte zakonito? Ni u Americi. Pa sve je moguće. Evo, Orbanu su pretili da Mađari neće moći da putuju nigde, da neće moći da uđu u avion, jer je on se opredelio za rusku vakcinu. Erdogan je bio uzeo rusku, pa sad je uzeo kinesku. Abu Dhabi je uzeo kinesku. Da. Rekli su iz razne i restorane, i kafići, i tržne centre, dakle da će se na ulazu tražiti ta propusnica ili taj COVID-19. Pa to je to. Svaka nacionalna država može stvarno ima ili nadnacionalna organizacija, recimo Evropska unija, oni stvarno imaju pravo da donesu te odluke. Imaju pravo to da urade. U Engleskoj se najviše, u Velikoj Britaniji se najviše govore o uvođenju tih pasoša, na primer. Mislim, ona stvarno postaje Orwell 1984. bukvalno na delu. Mnogi bi to želeli, uključujući i ovo društvo i Svetskog ekonomskog foruma, Davosa, koji bukvalno želi da korona se pretvori u preduslov za onaj novo svetsko resetovanje, veliko resetovanje o kome oni pričaju, što će biti tema sledećeg Davosa. To je posebna priča. E sad, stvarno, da li je ovo što pišu naše novine istina? Da je u Davosu prvo Bill Gatesu dat mandat da napravi koronu, a onda da napravi vakcinu protiv korona. Pa gledajte. To pišu naši tabloidi. Da, pa mislim, to su stvari koje ne možete da dokažete.
Jer to se ne radi javno, prvo i prvo, takve stvari. Ne postoji nikakva javna instrukcija, ni jedna, ni druga. Ni dokument, ni odluka. Da, a drugo, Gates sigurno nije napravio rusku vakcinu. A Rusi su prvi napravili vakcinu. To mogu da kažem. Ni kinesku. Pa Rusi su prvi, Kinezi su tu negde. Da, rusku i kinesku nije napravio Bill Gates. To mogu da kažem sigurno. I ima jedna velika razlika. Ovo vakcina postala geopolitička stvar. Tu nema govora oko toga. Ali ima razlika, jedna velika. To su i drugi govorili. Rusi i Kinezi, to su države. Pfizer, Moderna i tako dalje, to su privatne firme. Pfizer je do sad platio milijarde dolara u kaznama zbog lažnog predstavljanja lekova, zbog raznih malverzacija i tako dalje. I drugi veliki farmaceutski giganti milijarde su platili do sad zbog nepoštenog poslovanja. Ja njima nikad ne bi verovao. Ovo je državne vakcine. Ja sam siguran da ni rusko ni kinesko rukovodstvo ne želi da uništava svoj narod ni da smanjuje sobstvenu populaciju. Dok ove multinacionalne sa zapada, ja sam siguran da oni upravo rade na tome. Tako da, hoću da kažem, teorija zavere, pa sve više su u praksi. Ja bih volio da jednom bude tema šta je Svetski ekonomski forum, šta oni predlažu, veliko resetovanje. To je ono što smo 90. godina govorili, novi svetski poredak, pa su drugi se rugali, kažem, na teorija zavere. Pa da vidimo šta oni predlažu. I šta se ostvarilo umeđu vremena. I kažu, COVID je velika šansa da se to ostvari. Nažalost, da. Hvala, gospodine Paviću. Čuvajte se, vidimo se uskoro ponovo.